Nema pevanja, molim te. Što? Ne želim tati da upropastimo svadbu, ajde tamo smo ga uvalili. No alkohol. Dogovoreno. Šta, nema pića? Nema. Uf, dobro. Nema pića, nema pevanja, dobro. Kako ti kažeš, da? Izvini, je li ovo vino? Ne baš da probam, a? Žiće, bre. Pa šta sam ti malo pre rekla? A šta? Pa nema alkohola, čoveč. Pa valjda si na rakiju mislila, ovo je vino. Ne, mislila sam na alkohol. I na vino si mislila. Ajde, nema da se prečeš. Dobro, dobro, evo. Vidi ga, šta radiš tu? Ja sam... Mislio, ti misliš samo na rakiju, ali ako misliš na vino, dobro, evo, neću ni vino, evo. Ostro, dečka. Evo, ne pijem ni vino, danas ništa ne pijem. U redu? I ne pevam.